What's going on? I pozdravljam vas, dobrodošli u moj devušnjaci. Danas krećemo Minecraft preživljavanje, ali ovo preživljavanje ćemo nastaviti sami, znači nećemo ništa preko servera ulaziti, nego sami. To što vidite, snimam sa teksturom u dosta FPS-a. Znači povećao sam vam nešto i tako i povećao vam je dosta FPS-a. Pa hajde da prikupimo drveta. Skriku teksturu, ostavit ću vam link u deskripciji ovog videa. Znači sad ćemo skupiti drveta, pa ćemo se ukopat u zemlju. Logično. Ok, znači... Aj, ne, više nije trupca, ali ne, već ćemo skupiti. Ukopat. Ja znam ljudi kako tako dosta uspješano, tako sa teksturom faithful. Po meni ekstra dobru teksturu da stavim da mogu napraviti sve. Stavim ovako jedan crafting table, stavim ovako dva stika, drvo i pickaxe. Ok, ovako i evo ja stone pickaxe. Znači, ne smijem se fiskama, ne znam zašto, ali ne smijem se, znači sad je krenula evo škola, znači došao sam sad iz škole. I ljudi, još nešto, znači, ako želite, ja ću ovaj video renderat sa Sony Vegasom. Pogledajte ovo video prije, znači koji youtuber Slavko je renderovan sa Camtasiom. I ocijenite koji je bolji, znači video, koji je bolji, ono HD, to tako. Pošto ovako mi se, ovo, Sony Vegas mi se dosta sviđa. Znači ono, dobar je program, jesno treba duže da se video ono izrenderuje, ali se izrenderuje kvalitetno. Imam dosta kobustona i da napravim jednu sikiru. Ne, pickaxe, jao. Čak imamo viška pickaxe. Stavit ćemo ovo drvo. Ajmo još ovom prikupit. Ekstra ide s ovom teksturom. Ono lijepo. Mogu misli kako će video ispati. Znači, pišite mi da li je bolje s ovom teksturom ili sa defaultom, onom običnom. Pošto sam dosta snimao se sa običnim teksturama. I ljudi, nastavljamo preživljavanje na DMZ-u. Valjda moram još provjeriti, ali eto. Nastavljamo. Valjda, opet. Ček tu, dok se peče drveni ugalj. Dok ja ove gore, znači na pifu smo stavili dolje. Na normalno, znači stavit ćemo mene na pifu. Na inizi ćemo staviti, što će mi tam biti. Ne, nigdje, nikakve hrane. Znači između epizoda nabaviti i trebati hrano, pošto mi sam mrsko. Sad će još malo pa noć, pa ja da se sredim. A prikupite još ovo jedno tu drvo da izađe. I imamo eto tu blizu pustinju, pa ćemo moći možda ići tražiti na hram. Evo ga, akacija, da. Uzet ćemo kabuston. Da maknem ovu tu. Hoćem tu da izražujemo.
Polako. To. Stavimo dole crafting table. Sada ćemo drveni ugalj. Napravit ćemo 16 baklji, logično. Čovjek ćemo sad ovako iskoristiti. Znači snimam u 1.7.2 verziji, znači pošto bi bilo mrsko, znači da snimam u 1.9. Ne mogu snimati sa teksturom, a jako volio. Znači. 1.8.9, znači. Uglavnom, znači ljudi, ovako u ovu verziju, znači ja već se stvari ovo sad sve nove, ali eto, znači neka, znači sad ću napraviti jednu lopatu, što nam treba ovako tu da uredimo. Prođemo ovdje pod ovako. Možda me ljudi uvede komarac sad. Tu. Ok, znači. Cobblestone i ovdje ćemo ovako zamijeniti. Pa ćemo u stvari ovdje ćemo samo ovaj zamijenit ćemo. Neću pasat. Pa ću ovako tu sve ako zamijenim cobblestone. I ovu kamenju zamijenim sa cobblestone. Koliko sam već snimamo, znači ljudi snima zašto mi nema neta, znači i snimao bi onako, znači izašla mi nešto ideja i hajde eto da počne Minecraft preživljavanja. Ovdje odmah onako stavimo u liniju da mogu staviti baklju. Znači, ovako. Ovo tu ovako. Nemam što kao što nam što skuplja. Ajmo ovo. Znači ovo zbruz do kraja. Hvala, znači i ovdje sam mogu završiti epizodu. Znači da osvjetlim ovdje ovaj hodnik, znači dosta smo u ovoj epizodi znači napravili. Meni se baš sviđa. Ovako znači. Okej. Okay.
Kako snimamo 10 minuta, odet ćemo sad na ovu epizodu. Znači da je malo fail u tekstu, znači to je gotovo za ovaj video, vidimo se u sljedećem, čao!